A? Evo Buda, daj nama, staj nam opet, drago. Drži. Evo Buda. Mali, drži. Slušaj bozvanja je. To mali! Daj ga, daj ga! Daj Garo, daj! Daj mali! Daj Garo! Daj Garo! Daj Garo! Daj Garo! Daj Garo! Daj Garo! To Garo, to! Daj Gari, daj, daj, daj! Daj ga vamo! Daj ga, daj, daj, daj! To! To! To Garo! Ovaj se čuva, ne bojte se, ne bojte se za ovoga. Ovaj iz daljine, ovaj iz daljine. Ne vidim sad nikjer. To Garo! To Garo! To Garo! Znaš kako ide? Vako ovda i kosinom tamo. Znači ide direkt na tebe. Ali je duboko dole, znaš koliko ide? Vako pas i silazi dole u rupu.